Kume, kako ide? Zdravo, zdravo. Zdravo. Ti? Dobro, evo da vidim kako radi. Pošto? E, pa ne radim ja, ja isto posmatram. A i ti kupuješ? A, bravo. Ne radim. A pošto su 200 lepe ruže? Ružice su 200 dinara. Pošto ruže? 200. No, ovo su lepe. Srećan rad. Hvala, že bio. Dobro. Si dobar? Dobro. Kao mladić? Da, kao mladić. Kako ide posao? Slabo. Slabo? Slabo. Što ne pomažeš ti? Može. Viči, ruže, lepe, najlepše. Nije navoli kulturno, narode. Nije kulturno lepo, treba da pričam. Dobro, lepo. Pošto su? 150 i 60. A karanfil? 60. Slabo, a? Slabo. A ovo? Ne znam, pitajte. To je prodaja bez poreza i doprinosa. A? Izmislili, kažu da je to sajam. Od kada ovo može da bude sajam života? Evo, gledajte. Javna prodaja na crno. Ovi napisali sajam. A kako ga baš namestiše da bude u oči 8. marta sajam? A, sa pulmoma. Sa pulmonija. Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Vi imate radionicu zvanično, jel? Da, naravno. E, to je moje pitanje. Svi ovi vi plaćate poreze i doprinose, jel tako? Da, naravno. Da. A ovi drugi? Ne znam, pitajte njih star. Sajam, od kada ovo možda bude sajam? Ali dobro, oči 8. marta, borite se. Ovo sve je vaše proizvode? Bravo. Svaka čast. Eto, to je to. Dobro. Bombona. Piroćanka. Još jedna piroćanka. A magneti. Aha, dekupi. Šta prodajete? Čist pirotski vazduh. Ha? Ništa, brate. Šalim se. A ovo je vaš? Ono cukru. Svaka čast. A, jak te žem. Pa imate ovako 400, a ima je 600, 500. Svaka čast. Žive 8. marta.